Dobro jutro, nastavljamo naše jutarnje druženje. Pogledajte kako nam je lep sto, lepo nam je to ukrasila moja i vaša gošća Radmila Stranjanac. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi došli. Bolje vas našli. Jeste dobro putovali? Da, naravno. Jel vas poznat ovaj kraj? Imate prilike nekad da putujete za Novi Sad starim putem ili ne? Povremeno, da. Dobro. Mušmala je u pitanju, zanimljiv naziv ste se setili, to niko nema, pa onda ste verovatno vi to hteli, tako? Pa nekako baš... imalo je veze sa nama, dok nismo još odlučili da će nam to biti profesija, smo koristili mušmule u našim aranžmanima, jer inače koristimo tako zanimljivo plodove, voća i tako raznih biljaka. I onda kada smo odlučili da nam to bude posao, nekako se samo namestilo i odlično se pokazalo, jer je vrlo upečatljiv naziv i nikoga ne zaboravlja. Evo da kažemo da je to studio Mušmola, da se nalazite u Slobodana Penezića 31 u Beogradu. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Mušmola, ali i je studio mušmola.rs. Jeste, da, naš sajt i Facebook stranicu, imamo i blog čak. Tako da može samo da se ukuca studio Mušmola pa će izaći Šta sve vaše vredne opcije. Ruke? Pa mi smo studio za pejzažnu arhitekturu i cvetnu dekoraciju. Tako da kombinujemo nekoliko različitih stvari, uglavnom sve vezano za biljke. Usko smo specijalizovani za dekoraciju za svadbe. To nam je nekako najveći deo posla. Pogotovo bidermajeri su nam široko poznati. I nešto kasnije ću malo i pogledati taj vaš program, sve je to lepo, a kakve su cene, kako usklađujete cene obzirom da znamo kakvim vremenima živimo? Pa znate kako, mislim, trudimo se, ali iskreno nismo među jeftinijima, zato što stvarno naš posao vodimo na jedan odgovoran način i imamo mali broj ljudi koji to rade na najvišem nivou. Tako da ne trudimo se da spustimo cene, jer bi to spustilo kvalitet. Iskreno. Dobro, lepo. Zanimljiv je taj pejzažni. Yes. Pejzažna arhitektura, i to isto radite. Da. To je naša profesija. Mi smo obe inženjeri pejzažne arhitekture, ali nažalost nema dovoljno posla u tom polju u Srbiji. Pa smo mi onda odlučili da kombinujemo nešto što nam je bilo ranije hobi i ovo što nam je, da kažemo, baš profesija. I u principu lepo nam se to uklapa. Lepo. Šta ste mi ovo doneli? Ovo je jedan lep aranžman ste jutros napravili. Tako to je prirodno cveće. Mi radimo sve isključivo od prirodnog cveća. Jeste. I tu je nekoliko naših zaštitnih znakova, biljke koje mi inače dosta koristimo. Mi volimo da koristimo neke zanimljive biljke koje nisu onako klasično cvećarske, da kažemo, i tako i razne plodove. A to su? A to su, na primjer, Cinerarija maritima, ona je naš zaštitni znak. Mi smo nju prvi počeli da koristimo u Srbiji. Jedna biljka srebrnih zanimljivih listova. Onda Božur, vrlo specifičan za naš studio. Lavanda, Žalfija, to su aromatične biljke koje tu dodaju i malo mirisa. Onda, na primjer, Plodovi kruške, koja je tek krenula sada da rađa. Tako da, mi imamo priliku i da naš studio se nalazi u Lipovačkoj šumi, tako da nas stalno priroda i okružuje i mi pratimo stalno promene sezonske i uvek koristimo to i kao inspiraciju i kao neke, da kažem, delove toga koristimo u svojim aranžmanima. Pozdravljamo se vaše cenjene mušterije koje dolaze, koje su pretpostavljamo oduševljene i svaki put dođu da im nešto lepo napravite. Jel sugerišu nekad nešto kada pravite ili su oduševljeni onim što vi uradite? Znate kako, mi onako nismo od cvećara da neko dođe kod nas pa da gleda dok mi to pravimo, nego se mi unapred dogovorimo šta bi ljudi hteli. Naravno, oni imaju svoje želje, zahteve, ali normalno mi smo tu da im damo savjet šta bi bilo najbolje u tom periodu. Uvek se usklađujemo sa godišnjim dobom, sa biljkama koje su trenutno u sezoni i naravno sa ambijentom, ako je svadba u pitanju ili neka dekoracija. Znači, uvek gledamo kakav je taj prostor, šta bi najbolje u tom prostoru bilo. I onda dođemo zajedno do nekog rešenja i uglavnom to, mislim, uvek ispadne odlično. Lepo, jel postoji neki trend kada je u pitanju i cveće? Da, svake godine, odnosno svake sezone, drugačiji trend, da. Šta je recimo sad trend za postavak, recimo za
za svadbu ili... Pa sada su trend tako ti neobavezni aranžmani, neki romantični, baš nešto što jeste naš stil. Romantični aranžmani koji nisu onako strogo formulisani, da kažem onako da su od nekih biljaka i ne znam kako to kažem, arhitektonski strogi, nego onako opušteni i prirodni, to je taj neki boho šik ili tako neki, to Amerikanci nama diktiraju neke trendove, ali to je, mislim, nama vrlo drago da je to došlo kod nas i da su ljudi počeli. I uglavnom se rade ta tematska venčanja, kada venčanje ima temu neku, pa se onda sve usklađuje u tu temu, da li je to sad, ne znam, 30. pa onda su tu stari gramofoni i tako neki još drugi elementi koji nisu samo cveće. Tako da uvijek nam je zanimljivo, nikad nije isto. Lepo, pretpostavljam da je mlada ta koja odlučuje. Uglavnom, mada ima i mladoženja, desilo nam se čak skoro da je mlada nije uopšte htjela da se pita, nego sve mladoženja, tako da ima raznih slučajeva, ali evo, pred nama su slavlja, pred nama su veselja i svadbe. Yes. Svi oni koji su zainteresovani mogu da posete vašu Facebook stranicu Studio Mušmula ili da ukucaju studiomušmula.rs. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Studio tako lepo miriši na sve ovo što ste nam doneli. Gledalci mogu da vas potraže, informišu se o sve. Naravno. Sve najbolje. Hvala također.